Sponzor kanala je Moto Revolution. Dragi poštovaoci skutera, ljubitelji kanala, dobrodošli u emisiju u kojoj posećujemo majstora Srđana iz Surčina, doktora za moto sedišta. Idemo u njegovu radionicu da vidimo šta je to novo u njegovoj ponudi, šta se radi, kako se radi, zašto, kad i sve ono što vas zanima, a što se tiče preslačenja i modifikacija sedišta. Mnogo toga se desilo u poslednjih godinu i po dana kad smo se poslednji put videli, pa hajdemo malo da popričamo, jer može? Može, naravno, jeste. Ajde. Dobrodošli na samoskuteri.com. Pa sa novim poslovima i novi izazovi, dosta ljudi bi zvalo za skutere, naravno preko tvoje emisije i tvog izlaganja, i pojavili su se neki problemi što se tiče skučenosti sedenja na tim sedištima skutera. Jednostavno, naslon za leđa je previše blizu, sedište je skraćeno i jednostavno ljudi klizaju ka volanu i ne mogu da voze normalno kako treba. Mi smo to u saradnji sa jednim dečkom koji radi plastiku rešili na takav način što odsečemo, pomerimo unazad i to daje veoma pozitivan efekat. To nam se pojavilo sada u skorije vreme. I naravno, pojavilo se, traže ljudi grejače, grejanje sedišta i to smo počeli da ugrađujemo. Naravno, trenutno nemamo svoja sedišta, ali svoje grejače, ali bit će i toga ako se to toliko razradi i tako dalje. Praktično, ovo je, ako se ne varam, neki Piaggio Beverly, možda i nije. Beverly. Da, I evo, primećujemo da je to već sedište onako prilično kratko i da bi većina korisnika voljela da se malo pomakne nasic. Tako je, to je već pomaknuto sedište. Mi smo ga već odradili, ono je bilo do ovde. Znači, 3 cm napred je bilo. I mi smo sa ovom plastikom uspeli da izvučemo i da dobijemo 3 cm prostora. Jasno, ali to nije uvek moguće uraditi, sve zavisi od od skeleta samog sedišta. Tako je, od skeleta samog sedišta, da li kacika ide ispod sedišta ili ima neku akumulator ili neku struju, nešto da ne možemo da smeta da dodiruje, ali može, uglavnom može, kod većine slučajeva smo primetili da može. Ali ako neko dođe i kaže, Srđane, ja hoću da ovaj naslov bude do ovde. Naravno, može. Sve što može da se odradi, mi ćemo izaći u susret ljudima, da njima bude ugodno, kao i do sad, da mogu da voze duže ture, da čovjek se žalio, jednostavno ne može da pređe ni 50 km, već utrne Savi i tako. Čak i motor teo, izvini, da proda. Jer dolaze ljudi, kažu, ne mogu, neudobno mi je, sviđa mi se, ali prodaću ga, nije mi udobno. Tako je, imamo prepisku na Viberu, možete pogledati, eto, toliko je bilo da proda motor čovjek zbog neudobnosti sedišta. I iz keceg novog je posto sedišta da mu svoje. Trenutno se rade sedišta koja su se rezervisala tamo negde u novembru, decembru, je li tako? Tako. Tako da svako ko te pozove sad, koji će biti tvoj odgovor? Pa, moj odgovor je da je sad februar i mart su zakazani, znači, ko može da čeka, ko je strpljiv, ja prihvatim, ko ne može, april, maj, dogovaramo. Ali postoji i jedna stvar o kojoj smo pričali, da neko može ipak doći preko reda sa prvim sedištem, ali tu postoji jedna lepa akcija sa tvoje strane. O čemu se radi? Ja ću ga uraditi odmah preko reda sad u cik sezoni, a oni će biti dužni da cenu tog koštanja tog sedišta uplate Segreju Bošnjaku na račun. I eto, ko bude rad, da jedan SMS otkuca, postavit ćemo na 3030, budi human. Ne mogu sad tačno se setim ali to ćemo ubaciti naknadno. Dogovoreno. Dakle, na kom broju telefona ljudi mogu da ti se jave i da kažu, Srđane, ja hoću sedište, uplatit ću iznos za sedište na račun, evo ja ću da se prijavim. Na moj kontakt broja 061 6589 020. Ko se prvi bude javio preko Jovana emisije, ja ću to ispuniti i uraditi odmah. Ok, mnogo ti hvala. Lepo od tebe i eto jedne prilike da neko ovim humanim radom dođe i malo brže do svog sedišta, a opet se radi nešto lepo, korisno i humano. Tako je, eto. Znači ja ću biti i krajnje korektan i sa cenom tog sedišta i da bude i sa kvalitetom i cenom sedišta, a da se i uplati dečku na košarkašu mladom na novac na račun. Mnogo ti hvala. Srđane, naši gledalci žele da vide kako i šta, koja je procedura sa sedištima kada neko dođe i bude žela da traži sedišta. Ali pre nego što izađemo napolje i posvetimo se mom motoru, reci mi, ovo su sedišta koja su spremna za rad, je li tako? Ne, nisu spremna, to su pristigla sedišta i to sve treba da se radi. I, znači, kad neko kaže, Srđane, ja hoću sedište, ti mu kažeš, u redu, pošalji sedište, je li tako? Ili pošalju, pa se dogovorimo preko SMS poruka, Vibera ili nebitno, ili dođu direktno motorom ako je nešto specijalno, treba da se radi nešto baš zahtevno,
onda pa na licu mesta dogovorimo. Kao što si sad ti došao, pa ćemo malo popričamo, direktno izađemo kod motora, a inače puno stvari, ljudi su već puno puta radili kod mene neki, pa eto oni pošli ponovo sedište, ovo su ljudi koji su već radili kod mene možda i već znaju čitavu proceduru. Ti za svaki slučaj sve napišeš, šta, kako, gdje da ne zaboraviš. Tako je, da, samo eto, da jednostavno imam neku evidenciju, ali u principu sve imam i svesku i to se vodi evidencija. Da li se slažeš da izađemo napolje i da vidimo Može. kako izgleda jedna simulacija rada naravno. sedišta? Može, Posle tebe. Vidimo se, srećan rad. Izvolite. Hvala. Sad ću ja da budem u ulozi mušterije, pa da vidim na koji način majstor Srđan određuje šta, kako i gde. Ono što bih ja, evo, kao mušterije recimo volao. Zakazat ćemo ti jedan. Da, dogovorit ćemo, možemo i da napravimo posebnu emisiju o tome. Ja hoću da moje sedište bude, a to gledalci znaju, udobno kao onaj BMW C400 GT. Onaj lepi naslov, pravo, ovako tako visok, da nema ovu liniju, jer ja se osjećam da na njemu ponekad sedim onako kao kiflica. Ako može to da bude ovako lepo, štofano, da nema ovaj most, nego da ide onako lepo, pravo da mi zagrli leđa. Može, kupit ćemo sedište od BMW-a, pa ćemo ga staviti kod tebe na može motor, to? ali pre toga ćemo da uradimo tebi, pošto si naš čovjek. Dobro. Ili ćemo neku foteljicu da ugradimo tu, da stavimo, da ti bude udobno. Ja- Ima one dečije male fotelje. Ovako, u pravu si. Evo, isto to i čovjek koji mi se juče javio, isti problem ima taj što si ti, isto bukvalno je tako meni objasnio. U tom slučaju može, kažem, da se uradi. Po meni ovdje sedište malo može i da se proširi. Ono ne slači, dobar je ugao sedenja. Vidim da je solidno pravo, znači, ali dovoljno je tih 2 cm što će trtišni deo otići pozadi i ako se omekšaju ove stvari, neće bosti, neće tu bosti, neće ovdje, neće ova ivica seći. Znači da se ugradi pena, da se obrade te stvari ivica. Naravno, može malo da se doda i ovdje. Ako visina ne odgovara, mi možemo povisiti sedište za 2 cm, samim tim ovo da ostane ista visina, malo se doda ovdje i onda ona ne kliza, ima ravniji položaj sedenja, suvozač naravno, suvozačica ili suvozač, da ne kliza na tebe. Evo sad, na primjer, da li ti možeš da proceniš ovako na licu mesta, ako sam ja neki visok čovek, 195, i malo su mi skučene noge, a znam da ću dobiti još malo mesta, da li možemo da vidimo otvaranjem sedišta, da li je plastika za to i predviđena i koliko je predviđena za pomeranje? Sad ćemo pogledati, nisam imao Ajde. prilike nešto sad da obraćam pažnju za ovaj model sedišta, ali sad ćemo da pogledamo. Na primjer, Evo. šta ti možeš da kažeš iz priloženog? Evo, na primjer, iz priloženog kažem da već solidno kaciga ovdje otprilike treba da stoji i mi nemamo sad, ima vrlo malo oscilacije i mogućnosti da idemo unazad sa plastikom, jer ona apsolutno dođe odmah udara u kacigu. Znači, ako bi ja tu išao unazad, smetalo bi kacigi. Ali bi mogli da uradimo sljedeću stvar s ovim što sam i rekao, ako visina može da se digne 2 cm, onda samim tim lakše je pomeriti i sedište unazad i dobili bi opet unazad sa samim povišenjem sedišta. Naravno, to ne bi bilo u prilog čoveku koji je nizak i koma je sedište visoko. Njemu bi bilo samo dovoljno presvući, prilagoditi i to je to. Znači, uvek izvlačimo maksimum iz sedišta prema čoveku. Jako je bitna visina, jako je bitna dalje čovjek, krupan, nizak, mrš. To su stvarno jako bitne stvari. Obično je to. Znači, problem je kod ovog sedišta što je lepljen materijal za sunđer. To su tako počeli da rade sedišta. Malo je problematično da se skine, a da se ne osjeti sunđer. Što se tiče materijala, kako to sad Što se funkcioniše? tiče samih materijala, ukusi su različiti. Tu dosta puta ljudi koji dolaze kod mene već su iskusni, znaju, prate sajtove, prate i uglavnom imaju viziju već kad dođu kod mene šta žele. Uz moju neku malu sugestiju. Često se desi da čovjek zna, kaže, ja stvarno ne znam, molim te prilagodi po svom ukusu, uradi i uglavnom ljudi budu zadovoljni, ali šta se dešava? Pokaže materijale, ovo je elegantan crno-beli motor, Zontes je sivi, uvek gledam te detalje, znači da nešto bude od toga na sedištu, ali da ne bude preterano. Znači, ovdje bi ja radio više crnih detalja sa po nekim srebrnkastim, belim detaljčićem, logom i tako dalje, da ne bude preterano. To je sad stvar, kažem, stvarno ukusa od čoveka do čoveka. Neko voli logoje, neko neće da stavi, ne voli, ne sviđa mu se. To je sad sve stvar ukusa. Ako čovek, ako vozač kao ja vozi i leti i zimi, uhvati ga i kiša i snega, motor je napolju, pokriven si radom, da li bi koristili iste materijale za svakog i po tom godišnjem dobu ili ne? Vrlo dobro pitanje. Vrlo odlično pitanje. To je ono što ja svakoj mojoj mušteriji iskreno kažem.
Materijale koje ja koristim su materijali kao što su i fabrički materijali. Šta se dešava? Ljudi hoće ukrasno sedište, da se vidi kad uz motor, da to bude jedna celina, moderno napravljeno, ima puno prošivanja i štepova. U tim situacijama mi stavljamo najlon ispod, prošivamo sedište, stavljamo silikon ispod na štepove. To nije 100% zaštita. To znači ako motor pokisne 2-3 puta godišnje da ga zaštiti. Ali nije da motor stoji 24 sata na kiši. Znači u tom slučaju ja predlažem ljudima, ako žele za kišu sedište, onda se radi sa što manje štepova poput fabričkog sedišta. Gde god da se izbace štepovi. Ali ako žele i sviđaju im se, što se desi, kaže baš mi briga što će pokisne, ja hoću da imam lepo sedište. Ja kažem, izvolite, ima da se kupi navlaka kišna, 1000, 1200 dinara, 1500, nije bitno. Kad padne kiša, stavi se navlaka i rešen problem. Znači nije nikakva... Čisto da kažemo razlog, što više štepova, veća verovatnoća da vlaga i voda uđe kroz te štepove. Tako je, neće ući u sunđer, ali će ući u tu navlaku koja je proštepana 5 mm sunđera i opet pravi osjećaj kao da je sedište mokro, u stvari nije u sunđer, ima najlon. I treba da se izbaci na sunce, se osuši naravno i tako dalje. Ali opet predlažem, najbolja solucija je kišna navlaka, dok kiša traje, posle se skine i rešen problem. Tako. Što se tiče ljudi kao ja, vozimo zimi, koji bi ti materijal preporučio da može da bude brzo, jer se tako kaže, da se suši brzo, da ne upija, tako, da odbija. Pa to je upravo nešto poput ovog materijala vinila što ti trenutno imaš. To su se najbolje pokazali i nautika. Znači to su, jeste to za čamce, jeste to namenski, ali je i u sedištima se koristi isto ta vrsta materijala. Da li će taj materijal ostati odbojan na prljavštinu? Evo, recimo, ja imam jednu komšinicu Macu, ona dođe, evo, vide se šapice, ona voli to da prespava na mom motoru. Evo, vidi se i tu. Dakle, ovo nisam ja, ovo je Maca. Vrlo se to lako održava sa kontakt sprejevima namenskim za čišćenje. Tako da, da je bilo koji drugi materijal, ne bi mogao se očistiti. Ovo se vrlo lako očisti. Evo, sad ćemo, ako želiš, preći i sedište čas posla očistiti. Ali ona će opet da spava večeras, pa će se... Pa dobro, bože moj, to je sve normalno. To sve ide, ništa nije večno, ali kažem, svi su materijali kvalitetni i evo, javljaju se ljudi posle 7-8 godina, stoji kao da je juče urađeno sedište, tako da kvalitet materijala nije sporan. Znači, pitanje je samo estetika. I dosta je novina, traže ljudi preko računa da se plaća, ljudi imaju firme, koriste skutere i sad za volt i za vožnju i traže ljudi da se plati preko računa, što imaju kod mene dodatnu uslugu normalno. Ali mora malo da se čeka. Ajde ono drugo pitanje. Koje je vreme idealno u toku jedne godine da ti neko pošalje sedište i da ono bude relativno brzo gotovo? To je period oktobar i novembar. Tad ljudi još voze motore, koriste poslednje momente lepog vremena i onda oni izbjegavaju da šalju. Ja tad u tom momentu imam 5, 6, 7 dana se čeka, 3 dana nije velika gužva, ali posle tog perioda bude po 30-40 sedišta u radionici i ja više ne mogu da prihvatim sedište danas za danas, samo onoj mušteriji kome nije žurba. Ukoliko nekome uradiš sedište i neko kaže, Srđane, ovo mi se manje sviđa, hajdemo da doradimo. Za neke stvari koje su oni izabrali, naravno, nema popravke, ali ako je, na primjer, višlje, niže sedište ili nešto treba po tom pitanju da se još malo doradi, nikakav problem, nikog nisam vratio. Dešavalo se da je bilo nesporazuma oko estetike, nikad nisam vratio, uzmem, promenim, uradim drugu navlaku, nikakav problem nije. U principu ja volim pozitivno i pozitivne ljude i kad čovjek dođe pozitivno i s nekim poverenjem i kad meni da odrešene ruke, onda i ja to radim iz ljubavi, srca i to onda uvijek bude na obostrano zadovoljstvo. Ne volim napete situacije, ne volim u tim pregovorima kad dođu ljudi pa su nesigurni, pa 100 pitanja, pa podpitanja. Ipak imamo veliku gužvu, ja svakom gledam da odgovorim, ali puno puta se desi da stvarno od velike gužve ne mogu da stignem da svima objasnim detaljno. Pozitiva, gvozdena vrata otvara. Pa tako je, da. Kad dođe čovjek i sve, onda to ide nekako, kako da kažem, uzajemno. I jedna činjenica koju ja moram da navedem, o koja će sigurno možda malo oduševiti naše gledalce, a to je da ti zapravo i ne voziš motor, jer imaš položeno. Oprosti, ovo je sad privatno pitanje. Imam predato u auto školi Herc, tamo pod oznakom za A kategoriju i nisam nikad izašao na testove i na vožnju, mislim da bi brzo položio, a jednostavno, iskreno, volim bicikle da vozim.
vozio sam motore, nisu mi legli. I ja se, oprostite, ali jednostavno nisam našao sebe u toj priči. Ali to te ne sprečava da sa punom ljubavlju i posvećenošću radiš jedan takav lep posao. Pa kako ne, već i s ljudima, već znam koji motor, koje su to mašine, koliko su kubika, kakve su mašine, da li su V motori ovakvi, sve to sad ja sam naučio mogu mehaniku da radim. Znači, kad ti neko kaže vozim V Stroma 650 iz 95. Čim prođe ulicom motor ili ja odmah znam koji je motor u pitanju, koje je sedište i puno puta ljudi pošalju samo sliku sedišta, meni je to dovoljno da znam koji je motor u pitanju. Već znaš sve Da, štepove, u konac znaš Znam koji, skelet. da. Pa dobro, mnogo sedišta sam odradio, tako da, eto, ljudi su, Bogu hvala, zadovoljni. Srđane, mnogo ti hvala na vremenu. Hajdemo malo još da vidimo šta se radi u radionici, pa da se pozdravimo i zakažemo neko drugo viđenje neki drugi put. Može. Šta vi mislite o radovima majstor Srđana? Da li ste imali iskustva? Kako ste zadovoljni sedištem? Ako ste imali, napišite u komentaru. A do nekog našeg narednog viđenja i susreta, ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Ćao, ćao! Dobrodošli na samoskuteri.com.